Tu smo. Malo smo atmosferu, onako, moram da kažem, emotivno, bar ja, doživeo. Inače, to je gospodin Michael lepo rekao, mi imamo desnicu ovde koja je poprilično rasturena. Nema je, skoro da je nema. Jedinu desnicu koju imamo su ovi iz Republike Srpske. Slava Bogu da oni bar postoje. I sama Srpska pravoslavna crkva i tako dalje nekako se trude da opstanemo i da se borimo. Sad, ono što sam malo pre rekao na kraju mojih informacija i da kažemo nekih beseda, znamo da je Rusija, evo samo još kratko za vas pa da damo sledećem sagovorniku trenutak da sublimira celo nekako ovu priču. Znam da je Rusija ukinula sve nevladine organizacije. Ukinula je bilo kakve priče ulice. Mislim, Belorusija je to isto uradila. Pa čekajte, kakav je standard u Belorusiji? Koliko nezaposlenih? Upravo tako. Stvar je u tome što je ono što je ironično je da je Rusija u stvari sprovela jednu blažu verziju američkog zakona iz 30. godina koji zabranjuje bilo kakvim stranim organizacijama da vrše bilo kakve operacije na tlu Amerike.